su svi mi, dobrodošli ljudi u moj novi video. Danas se ljudi nalazimo ponovo tu sa Pixi. Da, čovječe, što ste toliko našpikali jebotli? Gle ovo, uništava mi ljudi majicu. Pa daj, čemu to jebote leti? Znači ljudi, danas radimo klip gdje menjamo auto na 24 sata, ne baš 24 sata, na par sati, zato što stvarno ne smijem da dam Pixi duže auto, ne znam, možda primjer dajem ti na sat vremena da ti dam auto i to je to. Mnogo je rizičan ovaj video, izvinite, da, ja udaram. Čemu? Ljudi, mnogo rizičan ovaj video zato što, ne znam, ja mislim da Bixi realno ne znaš da vođeš. E, ali ja, naprimjer, mislim da je on jako loš vozač i da ja čak vozim bolje od njega. Što sam ja loš vozač, sad ti reći. Prvo ti ljudi iz Novog Sada. Čemu uređanje? Novi Sad, najveći grad. Beograđani nekako uvek najbolje voze, to svi uvek kažu da se jedva snalaze u Beogradu, mi smo najlagariji. Če vidimo, znači evo, Bixi mi ljudi daje A klasu, ključeve, bato! Mora se derem, ona to voli. Veliki red flag za momke ako ne zna da vozi, ono baš dobro. Ja dobro vozim, šta? Ja loše vozim. Ja odlično vozim, ko Darko Lazić. Ajde, šta se. Ne, stvarno dobro vozim, čovječ. Šta fali moje vozim? Biljana, red flag za konsul. E, da, da vidimo, znači, reakciju mi se već je videla, već vidiš, ali iskreno se sviđa. Volila bi da ne vidim, volila bi da sam slepa u ovom trenutku, evo, što će biti moj komentar? Užasne, evo, čak mi se oče pune suzama. Što je loše, pramenovi, ovo, ono, što? Odvratno je. A da sam uradio bas kat kao svaki momak, onda bi bilo dobro. Pa bilo bi bolje. Ne, viš, nema veze. Ovo mi je stvarno, evo, ljudi, od 1 do 10, nula, brate, minus 1. Baš mi se ne sviđa. Ja kraj. Ljudi, sve o svemu, znači, menjam auta. Ne zovemo me tvoje više, ne šta mi briga. Ja sam uradio zbog sebe. Ti sam vidio na Ronaldo? Da. Pa na Ronaldo bi se i meni svidjelo, kapiraš? Ljudi, ja sam dobio ključeve, dakle, ja se ovdje vidite kako izgledaju iskreno, fino. Ovaj, GG, brate. Znači, ali ima da se otvori gepeke to? Nema. A dobro, nema vezu, dobar je, znači, evo ga. Dobar ključ i evo, Bixiju Q8-ica, bato! Iskreno rizično, ali dobro, vidjet ću, možda i ja spucam A klasu, ko zna, nisam ja neki vozač. Sve o svemu... Što? Šta mi hejta stavlja? Evo imam ovo za gepet, e, a ovo šta mi ovo... To je ključeve za moj kapiju. To ništa ne dire. To će mi isto trebati, okej. Eto, vidjet ću. Za sad ne. Za sad ne! Zašto hejta frizuru i samo me hejtaš nešto? Užas, užas, a voljela bi da te ne hejtaj, ali uvek nešto mora da izgleda. Čak sam i ljuta na njega, to si zaboravio. Dobra, ajde. Ljudi, sve svemu, otišli smo u neku drugu temu, menjamo auto, znači 24 sata, dao sam ključeve Bixi Q8, ja dobijam A klasu, znači iskreno prelep auto. Koje ovo godište, Bixi? 2020. 2020, pa ovo novi od mog, svaka čao šoveč. Iskreno, prelep auto. Pa zaradilo se, radilo se, pa se zaradilo. Da, znači pogledajte ovaj autić, iskreno, lep, dobro. A što, vidi, ti nisi bacala smeća, ti si ostavila. Iskreno. Gle ovo, šta piješ ovo? Ubiđalo se bok te. Ljudi, vidjet ćemo sve, šta da slušaju? Ne, iskreno, ja sam namjerno ostavila tako da bi bilo real. Kako ja vozim auto, tako i ti da dobiješ. Da, iskreno ljudi, ja sam, mislim, moje malo čistila, vidjet ćete unutra, ostavio sam malo da mi usisa Bixi, šta znam, treba biti domaćica. Primjer ti dajem. I isto ljudi, krećemo, smorili smo puno, ostavite lajk da pokušamo 60.000 lajkova, mora. 60.000 lajkova i udarite crveno dugme subscribe. Idemo na 1.200.000 što pre. Znači, pola njih gleda klipa nije udarilo subscribe. Klikne na crveno dugme subscribe. Ljudi, sve o svemu, majice SFBS su izašte u prodaju. Znači, evo vidite, nazad imaju bele, ima Casablanca, ima crna SFBS svet na dlanu, tako da... Odlično, sam stvarno nije. A što ti nisi obukla? Nego si se tako polu glavom. Ja, ne znam što nisi. Zato što ja nisi ripostovala. A sam stvarno ih nosim. Da, nisi me ripostovala. Go, što je ripostovala? Ti snimila ovako story, dupe snimaš. Ne može to tako. Ono pa privlači pre kupce. Ne može tako, ja ću prave kupce, normalne. Ne bih. Ljudi, sve o svemu majicu izašli u prodaju, evo vam link sajta, prvi 1000 koji kupe majice dobijaju pozdrav u nekim narednim klipovima, tako da čujemo se. Ljudi, znači, dao sam ključeve Q8 Bixi, iskreno, neko će reći, a Simne serija, stvarno je malo rizično, mislim, no hate, zato što Bixi, ono, par puta sećam se kad me vozila Novim Sadom i on njoj kažem, ej, pazi ovca, ona ne vidi, pazi čovjek, ona gleda u telefon i vozi, mislim, to nekad ja radim, ali nemojte to raditi, mislim, ja sam prestao poslednje vrijeme, znači, kad vozite auto, vozite ga, nema telefon, stavite obavezno pojas, to su dve jako bitne stvari i poštujte zakone, propise, nemojte preko ograničenja i to je to, ljubi vas, brat, ulazim sad u A klasu, ona još nije krenula. Kreći mala jebote lep, ajmo, šibaj, šibaj! Noodle haircut! Ljudi, samo na minus želim da zaustavim da vam kažem da su moje nove majice izašle u prodaju SFVS i da prvih
1000 ljudi koji naruče sad majice dobijaju potpis, znači dobijate ovaj certifikat Batonga. Iza će biti potpis neki pozdrav Batonga, ovo ono. Tako da uskupljenu majicu SPVS, znači kao što sam rekao imate i oka za Blanku što je meni favorit, znači ovo mi je najjača majica. Sve što treba da uradite jeste da uđete na sajt spvsbrand.com, znači evo vam bukvalno ovdje tutorial. Uđete na sajt, izaberete majicu, izaberete veličinu, napišete tamo ime, prezime, malo ljudi ovdje prašina, bata, šta je ovo si mi usisavaj? Znači ljudi napišete tamo ime, prezime, broj telefona, ovo ono i ljubi vas brat, stiže vam najjača majica SPVS, 100% pamuk, predobar kvalitet i budete najjači u gradu, a u 100 prvih 1000 dobijaju potpis, znači dobijate ovo i za neki potpis. Ljubi vas brat, uživite mi u klipu. Iskreno, dobro je Stojkova se, va? Dobro ide, okej, za sad ne Jurca, to mi je bitno, znači uopšte nije dala ono gas i to, znam ono Goldi, brate, kad sam mu dao ono odmah gas. Tako da, onda će ga 100% udariti vama, ne, znaš da će ga stvarno okrznuti, evo, znači ono, deda mraz. Joj, meni je bilo problem da dođem gore, ali ne njoj. Ljudi, znači popili smo se vamo na neki parking veliki kako bi vam lepši uvod snimili, ali svi od svemu... Pazi, ej, mama! Pazi, jebote, led! Bip, bip! Ljudi, ništa, neću da razmišljam da li će se nešto desiti s autom, da li neće, nema veze, znači, danas je ovo moj auto, tako da više nemam kola. Znači, ljudi, upadamo u A klasu. Iskreno, sviđa mi se mnogo ovaj auto, zašto? Ček, samo se, ono je približno, gled, ček da provam da vozim kao Bixi, kako ona vozi. Gled ovo, ko dizelaš jebog led. Ček, znači ljudi, ovdje su uključeni, samo sekunda, čisto da provam da li bi mogo ovako da ga vozim. Znači, ovo je isto automatik, tako da ono iskreno to mi se sviđa. Iako volim i manuelice, manuelice su mi više zanimljivije onako, pogotovo ako je neki sportski auto, tako da ne serem puno, palim auto. Klik ćemo dobro, već sam se priznojio, brate, nije mi dobro. Okej, šala na stranu, ljudi, stvarno moram da odaljim. I sve u svemu šta mi se mnogo sviđa kod ovog auta jeste ovaj displej, jeste da je manji. Ja sam imao u E-klasi isto ovaj displej malo veći, ali ovaj mi se isto sviđa, jako je lep. Ljudi, znači, evo, ostavila nam je čak i Louis Vuitton torbicu, Bixi ima para, Bixi u ovi čoveče. Sve da imamo, znači ovako ću i ja malo oko grkljena. To je to, ajmo da vidimo, znači, unutra kako je. Moramo se naravno prvo vezati i ništa, znači, u Beogradu smo, došli smo kod Bixi, nismo u Novom Sadu, tako da, mislim, ja znam ono BG, ali ne znam sad nešto puno. Ja odlično znam da vozimo! Okej, sve u svemu, ljudi, menjač nije ovo, znači, Q8 je ovo menjač, ovo je bukvalno, ja mislim, potisak, ono da odmarate malo dlan, da svrbite. Imamo, mislim, čekaj, dinamik, komfort, sport, dobre, to može, ima sport, tako da ćemo ljudi ludovati. E sad, menjač u Mercedesu, znam da je ovdje, znači, iskreno menjač u Mercedesu. Mi se, čekaj, može ovo, je li ovo na touch? Če da vidimo, ljudi, ova kućica, vidi stvarno, na touch je, brate, nije loše jebote. Šta je ovo store, mogu da kupim nešto, brate, ili ima PlayStation 5, brate, se kupi, šta je ovo? Ok, ljudi, znači, ubacujemo ga u drive, evo ga, znači, ovdje, imamo to reverse, neutralno drive, sve to znam, ok, i možemo da krenemo. Ok, ručna se sama gasi, to mi se sviđa kod Mercedesa. Ok, lijepo se čuje, nije loše, dobro. Inače, ja mislim da je ovo dizel, sad koji motor, ne znam tačno, ok, treba da se spustimo lagano. Uuu, gledaj, ovo je Batonga. Ćao, buraz! Gdje ti sve ona, gligavac? Da, da, znam, ovdje sam imali gligavac automobila. Ja nisam, ali moram ti jesu. Dobro? Ideš dobro, približiš koliko želiš i ovo ti je, kako se zove, ručna. Ručna gore, ručna dole. Pogledaj, ja se i dalje približam. Neće mi biti dobro. Čekaj, mora još negdje, ne. Idi još pravo, čoveč. Ne, neće mi biti dobro. Koliko si mala, tako jebote, lijep. Kako da mi to? Šalim se, ja sam još, ja 1,70 m. Ljudi, jako da je to. To je to. E, a čekaj, nisi mi objasnio. Imaš sve, pa skontat će samo šta. A kako krećem? Jezda je splavuša, ali nema, jezda skontat ćeš. Ajde, to ti to. Klik ću, ne, ti si najgora. To je to. Neću ti ništa objašnjavati, sama se snalazi. Krećemo. Čekaj, Vanja. Jo, draga. Kako se diže ovo sad? Evo ga, draj. Sa strane imaš brije do penca. A, našla. O, a čekaj, klimu malo da upalimo, Čekaj da vidim, goriva ja mi ostavio. Kako se ostavio goriva? Da sam stavio ti ovdje. Jel on to sve vidio? Nije, dovoljno. A ja, jel on to sve vidio crte? Čekaj, stani. Da nije Rickverts? Nije Rickverts. Drive. Čekaj da vidim na koju stranu. Na vama, draga. Ne, pa ova draga nije normalna. Ja čekaj, namasimo. Dobro, retrovizori su mi iskreno okej. E, ja, znaš šta mene zanima? Da nam otvorim šiber. Evo sad, verovatno im je strašno ovdje. Evo, ja sam uspala. Ja, top će nam biti. Gde ćemo da idemo? Idemo da jurimo neke momke u dobrom autu. Da.
E, pa, dragi moj, ti si... Kudov si varan. I novoseđan si varan. Pa vole, ali... Zna se. Beograđanke su brojene. Ali ćemo da mu ispomeramo. Uplaši me čovek. Znaš kako me uplaši, je li normalno? On se dere tako stalno, on je normalan. Ja, stvarno, ljudi, zamislite, a dobro, ne radi to, naravno, iz čisto mi. Da, da, da. Ne radi. Ma ne. I komu se kače na Bluetooth? Ajde to da vidimo. Kako to da vidimo? Ajde se da vidimo. Pa dobro, ti se tamo nudaj. Majke. Evo, Bojan, Bojan, Marko. E, da, da vidimo ko je... Uređaj, a tre, četiri. Koje sve devojke su se ovde? Goldi. Djoko, human, fran... Dobro, to... On tebe uopšte ne vara. Ne, to je pametan dečko, obriše sve pre nego što se nađe sa mnom. To se zove pametan dečko, stalno imam poslu samo sa takvima. Evo sad ćemo se povezati, draga. Jao, kad budemo našli neki molike. Šta misliš da odemo i da mu, da kupimo stikere i da mu izlepimo sve ovde stikere ženske? Ajde, ubit će nas kod kineza, one da. Se ne mogu da se odlepe. Ne, odlepit će se lagano, nek nas zove ako ne bude znao, ali da mu zalepimo sve ovako stikere na ove delove. Ali on će nas ubiti. Inače, ja mrzim kad neko, znači koji god auto da vozi, ono bukvalno da vozi neki raspad ili najbolji, kad kao sređuje pa stavlja ono na volan, pa lepi. Ja sam, ja se ljudi šokiram i zgrozim u isto vreme, a ti Vanja? Boli me uvo šta ljudi rade na svojim kolima, iskreno. Brate, stave na menjač, ono, brate, bunu stavi. Brate, samo bi mi smetalo da je to moj dečko, ali ovako me zabavlja s drugim ljudima. Šokirana sam da misle da to ulepšava auto. Ljudi, znači, sve u svemu, tu smo A klasi, vezali smo se, bacam ovu Louis Vuitton torbu, zašto nisam spozoruša, ne treba mi ovo, šalim se, naravno, i spuštamo se dole. E sad, šta ćemo danas sve raditi sa Dixijem autom? Iskreno, voleo bi da joj sredi malo auto, zato što vidim da je dosta prljav. Pogledajte, na primer, čekaj da stanem ovde malo na... jebote, ovo stvarno se lepo čuje u sportu. Gledajte, ovo smeće, znači, ona Dukat, Bleko, kaže, 5 dana stoji, onda ovo, šta će njoj lepo, brate, na obrve da lepi. Onda ima ovu četkicu, ljudi, ovo meni sad treba, znači, nemojte mi, molim vas, hejtet frizuru, malo sam radio radi fore, uskoro se šišam na nulu možda. Imamo čak i par ovde, okej, ostavila para, važne maramice, možda je malo sad no privjeti da, znaš, možda je, neću ni previše da je zagledam šta ima, ko zna šta sve ima ovde. Šali se. Ljudi, znači, idemo, čekaj, ona me zove. Ok, ljudi, znači, vraćamo se vamo, ja sam krenuo napred, uglavnom, javljam vam se čim izađemo iz ovog parkinga i idemo da probamo kakva je A klasa. Za sad mi nekako deluje onako jako lagano, znači lagan auto, ko da se vozim u, ne znam, ono, skuteru. Primjer ti dajem samo, čujemo se kad izađemo. Idemo. Urili trke, bato! Znači, ljudi, prva stvar što želim da uradim, kako je lepo vreme, brate, no, znači, mnogo mi se vozi auto, brate, i kad je lepo vreme, a kad kiša onda, devoli, da ćeš ženo, jebote! Hvala, svi me puštaju u Beogradu, ne znam što su, u Beogradu su se ljudi izgleda, hvala vam gospodin, izvinjam se, danas mi je prvi dan vozim auto. A, uživaj, samo polako. Uzao sam od devojke auto. Samo polako i ne žuri, nemoj koristiš telefon. E, dobro, dobro, hvala vam. Jeste čuli ljudi moji, i uvek prepustite pešake, evo ga, ove ljudi, ugasio se auto, ima onaj start stop, samo da vidim gde se to gligavac, to ima negde, znači to mi je iskreno najgluplja stvar, start stop, a, nije sva četiri, miška, šalim se. Ljudi, prva stvar što želim da uradim jeste da odem do autoperionice, da usisam auto unutra jer ima dosta smeća, da ga operemo s polja. I, kakva klasa snimi ovo. Jo, brate. E, brate, sme da se snimi auto. Slobodno. Svaka čas, brate. Hvala. Čime se baviš, bro? Benzinski pumpe. U, respekt. Svaka čas, prelep auto. Hvala. Daj će Bog ja jednom da vozim tako neki. Iskreno, sad mi se ni ne vozi ovaj auto, brate. Idem kući, brate. Uglavnom, idemo na neke perionice da ga usisamo, operemo. Opa, evo opa! Imamo bar za ručak. Ostavio nam za ručak. Bravo, dragi, svaka čast, hvala. Ajde, potražit ćemo te pare. Pa dobro, pa dobro, to su sad naše pare, jer ovo naš auto. Ovo je naš auto, naše pare, sve naše. To. Koliko mi je pregleda na auto, jako je dobro, majke mi. Mhm, da, da. A šta radi ova osobica? Već su bili neki momci, jer nisu ni pogledali, jesu oni normalni. Verovatno imaju lešija kola, pa nećemo da gledaju. Mislim da nisu naš nivo. Ništa, krenula sam sada sa Bojanom autom da muvam neke druge momke, jer jebi ga. Šta da se radi? Da vidimo, oni se skoro neće spustiti, poznajući njihovu...
Malog dečaka su ostavili iza. Onog Benija svog poveo. Oni skoro, ja, jedno čekam da vidim šta imaju pozadi. Znaš i sami, i sama njihovu vožnju. Da, znam. Ne, on ti stvarno nije baš nešto dobar vozač. Biljana, inače, ti si perfektan. Mislim da bolje vozim od njega. Ljudi, ja nisam ponela vozačku, evo sad sam se setila, ali kontam da nas valjda neće zaustaviti, ja, Vanja? Vanja? Ne pričam s tobom. Dobro, ali... Zato je, ne gubi se. Sad me nerviraš. Jo, ja sad ne znam. A kontam da nas neće zaustaviti policija u 2 sata, šta? Ups, ja udarila. Idemo, znači, sad do Kineza da kupimo te stikere, to će mu biti pokloni. I možda mu kupimo još neki poklon, vidjet ćemo što bude zanimljivo. Baš mi je bez veze ovaj parfum. Pašim se, mislim, izvinjavam se osobi ako je dobio za rođendan, ali nešto mi se baš ne sviđa. Evo, sopot, ono mi trebaju maramice za duvan nos jer sam malo bolesna. Ej, imamo i hlan za plasa, a to nam uvijek treba. To ćemo da ponesemo, da ne spakujemo u torbu. Jao, bezobrazniče jedan. Ne vidim ništa, morat ću vam poslije, znaš koliko sam se ja pribila ovdje. A još to moj prljav auto. E, stvarno je lud. Ako misli da ću ja to da usisavam, stvarno je lud. Pa sad sigurno on očekuje da ću ja 100% usisati, znaš. Sad mi on to rekao kao da moram. Nabijam ili onako... Križno stvarno će mi nabiti ako ne očistim. Ali mislim moramo da jedemo onda u kolima. Jo, da li će se ljutiti na nas? No, što će se ljutiti? To je na mene da se naljuti, ne znam da li može. Ali nek probajte. Audi! Što je ovo sad? Pa možda tu, ne znam. Što je to bilo? Predvideo sudar. Nije to jeste. Mišta, javimo se posle kada budemo istražila njegova kola. Početka gdje ti je ključ od auta? Ja ostavila ključ unutra. Draga, jesi ti luda? Možda nam se zaključa auto. Ključ, ključ. Ju, ja već izgubila. Sviđa mi se iskreno ova tabla, baš ovako što je ovako. Bože, dragi, pa šta je? Ovo je sve sigurno htio nas da iznenati. Kakva duša od čoveka. Ovo, iskreno, ovo je... nisam znala da mi priređuje ovo iznenađenje. A šta mu je to uopšte? Šta je ovo? Paki, baki. E, pa tu se dobijaju one igračke, ću da otvorimo nešto. Pa ne znam da li će nas ubiti ako otvorimo. Gdje se ubit će nas do baki baki? Ove igračke da dobijem. Ajde, otvorit ćemo jedan, čisto da vidimo igračku, to ćemo posle, stavit ću tu. Znaš, šta mu je u koferu, ajde ima. E, da. Gdje sam tu tačku uputio bez mene? I treba nam vremena sad da nađem neku perionicu, nismo odkucali navigaciju, vozimo se Beogradom, prelep je dan i ono što sam htio da vam kažem, da mi se mnogo sviđa ovaj volan, znači iskreno jako lepo boja, jako lepo matirano nekako, onda imamo ove frahliće, pogledajte ovo za pojačavanje, ova kućica, imamo ovu, kako se zove, varnicu neku, znači imamo da zovemo fiksni telefon za bance, znači mnogo lep volan, čekaj samo da imamo šta ovdje sve ima, pa šta je ovo jebote? Toni! Ko je Toni sad jeboti led? Kakav Toni? Ljudi, pogledajte ovo! Neki user Toni! Aleksa! Aleksandar! Gost! Gost je... A nema nigde mene jeboti led. Toni, aha, tako ćemo, dobro. Ništa. Ne znam sad da ću oprat auto. Čujemo se. Šta treba? Ko, šta, za čega ti treba? Dobra. Bici časno. Evo ljudi, batongi da damo nešto. Evo ga, brati. Pa ko, dao sam ti 130 dinara, ti dosta? To je skupo. Šta to je skupo? Batong, skupo. Ovo će još batong. Majku ti jebem! Ljudi, stigli smo na perionicu, idemo da operemo auto, znači skroz, zato što je stvarno mnogo prljav. Gle, ovo, šta sam? Slina, šta je ovo čovječe? Jebote le, gledajte onda, gligavac, srce jedno. Pogledajte, Felne, na primjer, znači, ja ne znam, Bix uopšte ne pira auto, gledaj ovo. Ju, napako, brate. SFVS, ljudi, ćemo ovdje napisati. SFVS. Znači, sve svemu, stigli smo na periodicu, idemo da operemo auto, da bude perfekcija, pa se čujemo i verovatno ćemo ga usticati, to je nevjerovatno, usticati, brate, bit će dobro. Ajmo. Ubacujemo prvi žeton,
I šta ćemo prvo, imamo šamponiranje, ispiranje, voskiranje, dubinsko prijavanje, ispiranje. Idemo šamponiranje. Ajmo, da vidimo. Idemo, prelimo automat! Zarosili nešto? Jel sam lupila? Mislim da nisi lupila. Šta je? Što je to? Ne znam. Nešto. A to su ti bre ovi... Koliki je one? Ovo. Ja mislim da je to ovo. Hoću da mu stavimo to? A mislim da neće. Nećemo, paš će, još će se naljutiti na nas. Još će se naljutiti na nas. Ovo? Ovo moramo naljutiti na komarce. To ti je ona narukica za energiju. Ona za energiju. Vrati u komareca. Čekaj, ovo je ženski neki duks. Ono što mi je baš mali. Ma da, on je mali. Mislim. Da, to je njegov. To je njegov. Ako nađemo neku žensku stvar. Sad, možda imamo taman vremena da zapalimo. Da. Imamo vremena da mu zapalimo kolac. Evo, nađemo njegov. Okej. Okay. Sve to što nije ponao onaj Ronaldov duks, taman njega da zapalimo. Ljudi, samo da vidimo što još ovdje. Lupa mi je povodna. Ne moramo to da gledamo što ima. Šta je? Ma da bi mogla. Evo, draga, znakove odobrenja. Izgleda si, dragi, baš prehladio. Vidim da ima baš dosta ovih mara. Ma čime se ovaj dragi bavi? Okej. Okay. Osnovno nešto, znate ono, muška kozmetika, jedna Nivea krema, to vam je to. Pa, okej, okay, let's go! Ja gledam, vidjela neke pare, mislila 20 evra kad ono 100 dinara. Čekaj, imamo i ovaj fioku. A, da, tu nismo, tu nismo. Fioka! A što je ovdje? 2000, opa! Ovo svuda, po kojima ima pare ljudi. 2000, imamo tamo to za ručak. Kolima, možete eventualno da nađete po 10 i 20. Da, tamo imamo za super ručak. Draga, nemoj da ti poletete 2000. E, pa evo neki kar. Ju. Ju. Vidi, ovi lete pare, bože budale. Mm. Draga. Ovaj mi je bolji nego onaj. Mislim, ovo je za kola. Ok, dezodorans, brusten, bla bla bla. Magnet. Neko mu je donio magnet. Odakle? Eto, da znaš ti koja si mu poklonila magnet, nije ga ispoštovao i zakačio za fizite. Evo ti neke naočare ovdje, da imamo da li su ženske. Još pa... Jesu ženske? Nisu ženske. No. A mi sve tražimo da li je ženske. I to je to. Nothing special. Idemo dalje. Idemo, sad ćemo mi bre da ulepšemo ova kola kad ih onako picnemo, iznenadit će se. Meni je bitno samo da je on srećen, iskreno. Kida!
kako, brate, čist sad. Ju, brate. Evo da vidite, ljudi, kako izgleda sad unutra mečka. Gleda ovo, bato, patosnice. Pa doga mi nema patosnice, ali ima patosnice, ovo je Mercedesove. To je dobro. Oprili smo auto, znači full, pogledajte kako je sve čisto. Gledajte ovaj, na primjer, detalj, gleda ovo. Sve čistina, brate, gleda. Čisto, znači nema ništa prašine, tako da vreme za usisavanje pranje, uzeli smo ove kao magične krpice da isto prebrišemo lepo sve da bude čisto auto. Prvo ćemo smeća da izbacimo, znači stvarno ima puno smeća. Šta je ovo, brate, cigara neka, to ćemo isto baciti. Elektronska cigara, to isto bacamo, ne zanima me. Problem voda, šta je ovo, au, magnezijum, joj, i kosti nisu dobre, ekstra. Znači ljudi, ima dosta smeća, ne kurac. U jebote, šta je ovo, Guten Tagen, Gutskein, gdje je ona bila ovdje, 0,5 nešto? Ja uopšte ne znam ni za ovo, ona ide tako u Nemačku, u Austriju, šta je ovo čoveče? Znači, ovo mi nije jasno stvar, ljudi. Inače, nema stvarno toliko smeća, realno kod mene ima više. Imamo ovdje ove zebancije, to sve bacamo, to su neki, kako se zove, naplatne rampe i to, tako da to. Da vidimo gepek, brate, čekaj, gepek nas zanima. Kako se otvore gepek? Ajde probaj. Jebote, gepek najčistiji čovječ, samo ima ovaj edge ulje, znači sipala je ulje za motor, tako da respekt. Ovdje dole, ne vjerujem da ima nešto, možda se nešto i krije, čekaj da vidimo. Okej, pa dobro, mislim ovo je prva pomoć, bluetooth zvučnici, dobro je, sve je to perfekcija, tako da, realno samo ovo smeće. Au, brat, šta je ovo, mrvice neke, ovo nije ni zakačeno. Ljudi, šta je ovdje dlaka, jebo, mamu, ej! Linja se ko moj Benny, brate, ja ne znam šta je ovo. Gleda ovo. Dlake na sve strane. To je zato što se farba stane. Ljudi, gleda ovdje lišć. Šta je ovo, majko moj? Vidi se i ovi detalji. Ovdje unutra, to je tu, sa strane. E, bitno, ljudi, malo i kepeka. Oje, mrvice, malo, očistiti, bato, učistiti! E sad, što se tiče brisanja auta, iskreno, po meni je najbolje da uzmete jednu krpu da natočite vodom. Znači, idemo ovako i imamo jednu suvu krpu, tako da, gledajte sad šta je fora. Ajmo, upadamo. I sad sa ovom mokrom ovako ga brišemo prvo. Opa. Znači, to, onda display. GG. Sve prebrišemo ovako lijepo, onda uzmemo suvu krpu i onda sa suvom krpom opet sve to isto. Po meni je tako nekako najbolje, naravno ima dosta onih preparata, ali to su uglavnom sve hemije koje mogu upropastiti display, koje mogu ovu kožu zeznuti, ali opet, ali ja ga udaram, čemu? Gle ovo, šta su ovo, brotke, jebote, masla cijela ovdje, šta je ovo, margarin? Okej. Okay. Prašno je dosta auto unutra, ja ne znam da li ona nekad ovo radila, iskreno. Opa, idemo ove dugmiće isto. Ovdje, onda ovaj deo, pogledajte ovo. Isto i to, brate. Da bude sve čista perfekcija. I sad uzemo suvu krpu, ovako volan. Što ne radi, neće, ovo ne svira. Gdje je kurac, bre? Skokoj sad odmah bolje, brate. I ovaj deo također. Znači ovdje uvijek bude i meni uvijek prljao ovamo. Tako da GG, onda ovo. Opala. Opa, bato, znači da Bixi bude stresna kad bude vidjela auto. Ljudi, sve u svemu, oprili smo auto, usisali smo, skakali smo, tako da idemo dalje, provodimo dalje vrijeme u Bixijevom auto, a klasi, čujemo se. Idemo ljudi, miri se za auto da stavimo, uzeli smo tri da lepo baš miriše, jedan ćemo da stavimo recimo u grkljan negdje, aj prvo ćemo ovdje ovaj normality. Treći bi ljudi mogli da stavimo ovdje na autobusku akicu, ne ovdje, evo ovako ovdje. GG, znači da miriše cijel auto. Ajde muziku, medio ne možemo zato što snimamo s telefonom, idemo radio. Uuuu, kako lepo izgleda, pogledajte ovo, svaka stanica ima svoj logo, brate. Palimo, brate, ili ima radio Futog jebote led, Karolina. Kaka Karolina, bre. Nema veze, aj nebitno koji radio, nećemo baš. Ajmo TD, brate, nekida. Tako ludo. Pa je vi? Princeze. Da, princeze. Pa sve, moramo više. Ajde, da bi tamo i popunile. I to, i to, i ovo. Jel? Ma nije, lako, baš ne može da mu se skine. Može da se skine, šta ti je? Pogledaj mene sa sve ovim. Ljudi, ja sam oduševljena Kinezima. Hoćeš da mu uzmemo i ove mačne rangere da se ne naljuti, ako već mu zalepimo.
Radimo. Ja, hoćeš lav da mu zalepiš, hoćeš? A, hoće. Eto ta tri, ajde, dosta mu je to. Dosta mu je to, da. A poklon neki za njega? Benija. Ajde za Benija. Nećemo za njega. A što ne neki sladak? Vidi ovo što je sladak. I ne trebamo mu privezak, ajde, idi na kasu. A Biljana, ako ima da mu zakačemo, aj to. A Biljana sigurno nema. Gavrilo ima, pa dobro, možda onda ima i Biljana. Uglavnom, u skorije vrijeme bolju kupovinu nisam obavila. Sad smo kupili, videli ste, ali ja ne bih to odmah uništavala dok se mi vozimo. Tako tek pred kraj. Okej. Okay. Da bismo mi kao gospođe išle, realno. Idemo. Idemo najlaganije. Najlaganije se slušava. Simi se trese dok edituje video. Da, Simi. Samo čeka trenutak kad ćemo udariti u nešto. Evo, sad za malo u čoveka, ali pustili smo ga. Eno ga iza. Nego bre, kako ide ova kamera, ništa mi tu nije jasno. Kako misliš kamera? Bože, kamera i ja stvarno lupam gluposti. Aha, evo, provalila sam otprilike. Ljudi, idemo malo da pustimo muziku i chillujemo. Puše budale. Ne znam, hoćemo jesti nešto usput, da li da odemo do Meka KFC-a, tako nešto. Idemo prvo da se vozimo. Malo da se, pa da, prvo se provozamo, pa idemo da jedemo. Mogli bi da mu operamo auto? Ajde, malo ćemo mu sisati jebote kad je navalio. Sad ću izgleda morati kad mi je rekao. Pa kad nemamo šta pametnije. Da. Tako da, eto, to mi je to, malo otvaramo ovaj. Jako mi je dobra ta panorama, iskreno. Ja to zovem Fida. Seljački. Jako mi je to dobro, zato što nemamo niti ni ja. I meni isto, daj. Možemo ovako ruke, željnice. Željnice klasične. Ne znam, ali predlažit ću mu da se češće menjamo ako bude žao. Pa dobro. Moj manje troši, realno. Baš mi je nekako dobro volan, iskreno. I vidite, baš mi nekako pristaje uz ove moje ženske noge i pristaju ova kola, to hoću reći. Neće, Biljana je pokila jedno par kazni već u veliku. Da, tako da nadam se da se neće ljutiti, ja, ali... Hoćeš da ti uključim sport? Ako ima para, da, hoću. Aj sad. Baš nam je dobar auto, majke mi. Baš je dobar. Ja oduševljena, majke mi. Posle neću htjeti da se vozim u svom. Teško s konja na magarca uvijek reći. Da. Jebote. Kako, malo dobar prije. Auto. Znate kako mi se sviđa, majke mi, ja oduševljena. Tako da, eto, idemo sad malo da se vozimo, a ne znam da li ćemo slušati muziku ili ćemo morati da pevamo. Ili ćemo da poginemo. Hoćemo da, da. Da. Koji ti je jebote? Znači, sve u svemu auto je sranje. Na kraju, tako je ispalo. Samo zato što ne možemo da usaglasimo muziku, to sam skapirala. Evo su Simija i Ivanovi. Kako se ne smiješ? Mislim da je Simija. Pa, mislim da su mislili da je Simija, ali kad su vidjeli mene, onda me nisu prepoznali se isto, pa su bili u kusuru kod tvoj koja. Uglavnom, znači, ljudi, muzika ne može da nam se pušta, popravi to. Jer ne znam da li je do nas, ali mislim da je... Mislim da nije do nas, jer nikad ništa nije do nas. Mi još idemo da operemo auto, idemo da usisamo auto. A što da operemo? I to? Ja ću ga oprati, ti ga usisaj. Ajde, pola. Ajde. Okej. Okej, dio. Nisam još vidjela da negde kamerman pere. Ali nećemo. Ne, može, čak i za snimanje. Pa neću ja trošiti svoje pare. A mi ćemo njegove. Ekstra, bravo. To ti je pametna ideja, tako sam te učila, bravo, drugarice. Ne znam da li da ga zovemo da pitamo ili pa li ne pitati. Ma ne pitati, jer ovako može da ti ne da. Ovako mora. Ovako ne zna. Pa šta, hoće nam biti dosta to pare? Pa imamo ovde 2000, ovde 1000 i... 1400. 1400 i dodat ćemo mi još... Ajmo, od 0 do 100, bato! Zaustavite, vozi, ostavite motor da radi, sad čekajte, menjaš se hladi. Oh, on bacio rimu! Pa što, kako ono, što? Što je to radio? Čekaj, opet. 4, sad. 1, 2, 3, 4, 5. Odnesemo ovde od 0 do 100 da ga testiramo. Primer ti dajem sam. Idemo na neko drugo mesto da ga testiramo, ne vredi ovde. Ljudi, ipak ćemo prvo da hasamo nešto u A klasici. Mislim, trebali smo za kraj da ga operemo, usicam, ali ne vezi. Dobar dan, kako ste? Pola minuta, nisam to znao da ima. Pola minuta čekam, dobro. Inače, ne znam šta bi mogla da jedem, nešto me muči stomak, a i ne volim više ove cheeseburgere, nešto, tako da možda ću uzeti ove frape kamerama, šta šti? A? Okej. Ljudi, naručimo hranu pa će se vidimo. Može jedan Mac frape grill. Dobro. Ti?
Pa ajde reci pa ću iseći ovdje. Uzmi 9 nagica. 9 nagica? Koji to? U špaluku. Pavlak je 2-3 daj. Dobro. 1 gratis, 2-3. 2 plaćam. Šalim se. I primjer ti dajem, daj malo pomfrita srednjeg. Veliki sprite. Dobro. Veliki sprite primjer i može jedna karakteristika dupla. Zezam se malo. To je to. I voda jedna, ono, pečena, ladna. Dva, ka? Kako? Ovo je mek skup. Ljudi, to je to, evo dolazimo. Ljudi, znači, uzeli smo malo meku da jedemo, nije sponzorisan, ljubi vas brat. Jašćemo na... Šta on? On plače, gume plaču, brat. Da, dva, ka, u redu je. Hvala, ćao. Dobro. Udarac. Dobar dan, dobro dan, jel gotovo moja hrana? Ćao, brate. Ćao, buras legenda, evo, nije loše, guramo nekako. Brat moj, najči. Respekt. Bićeš, brat moj. Evo i kolega, bro. Klan česiri moji. Samo četvrti pa čekat ćeš malo prođu, možeš? Ne, možeš čekat. A jebi ga, brate, nemoj. Šalim se, zezam se, čekamo, tu smo, brate! Ljudi, čekamo na četvrtom prozoru. Opa, ima dobre košnice, ovaj Mercedes! Čekamo hranu, pa će jedemo malo u auto. Dok čekamo hranu u Meku, da vidimo šta sve ovdje ima auto, ESP, pristup, neke zezancije, pomoć, da vidimo kamere, parkiranje. Iskreno, ima dosta funkcija ovaj Mercedes, baš nekako gledajte ovo, na primjer. Automatsko kočenje neko, ne znam, onda, na primjer, neka kanta koja mi izađe na put, pa to onda idemo vozilo, dinamik, sedak, oranženjenje, temperature, anksioznost, automatsko zaključavanje, automatsko sklapanje, pretraga benzinskih stanica, svetlo, nakloda radara, nakloda unutra, da vidimo unutra možda da promijenimo boju, a? Čekaj, šta je ovo, aha, osvjetljenje oko okeana, šta je ovo, nakloda, sad ćemo na 15 sekundi, ne znam šta je to. Malo ljudi, čisto ona radi reda, malo da, stilovi prikazi, okej, okay. Ovo mi je zanimljivo bilo, kod mog Mercedes isto imalo, evo gledajte sad ovo sportski, žute ja mislim boje. Gleda ovo koliko je bolje. Kako, napravili smo za animaciju, sve mnogo... Nemoj da snimaš. Neću snimat samo moju glavu, ovu šuljavu. Dobro, znači, nemoj da kao ćete. Ovo na YouTube, svi mi kanal. Hvala vam. Svi mi kanal, hvala, dođenje. Šta nemoj, bre, dao sam McDonald'su reklamu. Ljudi, nemoj testi u Meku, eto. Šalim se. Ovo će biti sud. Ljudi, znači, ješćemo svi mi donos, mogli bi možda vamo negdje da ga sva četiri, brate, i da chillamo, da jedemo malo, što da ne. Ipak ćemo ga ovdje parkirati, ali ga stvorilo se neko parking mjesto. To je sve će bilo, ali mrzilo me prvo da parkiram, iskreno. E, gledaj ovaj menjač, brate, ovaj GG. I da vidimo, znači, evo kamerica. Kamerica je, brate, iskreno perfekcija, 60 fps-a, ultra K wide. I to je to, da će Simi uspjeti da parkira, da ne udari. I da vidimo, gledaj ovaj to. Pa bra, Simi. Dobro sam ga parkirao, a? GG. E, novo parad Mercedes, taksi. To je to. Gasim auto, ljudi moji, volim malo ovako da otvorim vrata dok jedem. I to je to. Pokušat ćemo se, trudit ćemo se, brate, da ne napravimo kaz. I to je to. Znači, ovamo. Ajmo da vidimo. Frape kakav je. Nije moj fazon. Nije moj fazon. Ali pomfrit nema bolje. Mek ima najbolji pomfrit, majte. Evo. Znači, što se tiče mesta sad, na primjer, da jedete, da uživate, iskreno, GG sve, top je. Ajde, prvo možda nazad, a? Inače, ljudi, nazad ima mesta, dobro je. Nije loše. E, sad da kužem pomfrit, majke ti jebe. Uživanje, brate. Uživanje. Sad razmišljam da će ona jesti u mom autu. Če vidimo. Ljudi, nemojte da hejtujete ovu moju frizuru. Možda se nekom čak i sviđa, ali nisam stavio gela puno, tako da možda je loše sam ga namislio malo. Uglavnom sve u svemu, jedemo u Bixijevom autu, ovu tortilju, ovaj frape, ne znam ni ja. Gledajte ovo, GG, brate. Nismo za sad ništa izmrvili, sve uvodimo računa da bude top. Pomfrit malo. To je to, meni je samo bitno da ona ne slupa auto. Znači, to mi je najbitnije, brate. Ili ako ga slupa, nek slupa, dobro. Znači, ono da se zna. A ne ogrebotine i to, znači, to neću da vidim. Moram da kažem, ljudi, da mi se ovaj detalj jako sviđa kod Mercedesa. Znači, gledaj, brate, koliko je dobro. Idemo, palimo mašinu. I GG, sad će da krene driftovanje, znači sad ćemo malo da sigramo sa njim.
E, ali mi je to... E, ali gledaj, ovdje imaš i neki miris interijera, mogla bi da mu tu malo i naparfemišeš. Dobro, mogu, ali to imaš su ti crnilo za gume. Da ima ovaj... Pa ne znam šta će vam. Ovaj za pa nema veze, naprskat će vam. Mislim, nisam previše približena, nisam. Pa, nisi. Šta sad ideš da radiš? U, vidiš što je dobro. Dobro jutro, Miljana. Dobro jutro i tebi. pa ništa, ajde, evo, ja ću sa, da uzmem svoju torbicu i platit ću svojim parama žetona. Pa imaš ovo njegove. Vidim, gledaš. Upomni. Vidite, ja sam stvari dobar čovek. Jo, da, da. Moraš da mu prvo povataš svoje džubre. Ovu stoku. Povataj mu svoje džubre prvo. Znači, ovo je strašno. Ljudi, šliva je. Poželo, normalan. To me sam malo gladi. Ovo ne znam nešto je kupovao. SFVS. Ovo ćemo da brišemo kola. Ovo mu ne treba. Ne treba. Ne, ovaj čovek je katastrofa, gori nego ja. Ja bi se na tebe toliko naljutila kada bi mi bacila flašicu koju volim odavde. Pa koju voli, jebote? Prolom ili rosu. Ili hidroaktiv možda. E, našla sam i još neki parter. Ne znam gdje ćemo to da stavimo, to mađemo ovdje. Ok. Bože, ovo je strašno, mislila sam da je muškarci kao bombona. Od kad muškarci jedu ove slatke bombone? To je od neke devojke. I mi smo otvorile ovaj što sam... Ajde, otvaraj. Jel, nećemo morati da pojedemo smak? Nećemo. A ti čak možda i voli. Pa mislim da ne nema smokija. Okej. Okay. Dobiješ malo smokija. Draga, nemoj samo tako mala da mi rokneš u nesest dok duvaš. Ona će umreti, ljudi. Ljudi, pa čekaj, zar ovo nije lakše? Bravo, bravo, svaka čast. Ovu, pretpostavljam da ne voli ovu flašicu. E, ice tea piju samo devojke, da znaš. Nije, bre, piju i muškarci. Sigurno! Čekaj da vidimo šta ima, bre, ovdje. Šta je? U ovo kazne? Nalog za plaćene posebne parking kazne. Da, kazne, kazne. Ovakve, fans crveno, ovakve kod nas nisu. Nisu tako kod nas. Pa ti novosadlja nisam više nije. Jo, ova više, ovo vam je onaj tip osobe koja mužu gleda u košulju šta ima. Probiotik. Kad se ponadaš dve tačke. Ja mislila ko zna šta. Okay. Obići se. I ja sam pomislila da imaju u drugom nepo nešto, dobro. Dobro. To mu ponesi sve u jetpack. I taj neseser mu ponesi i kajš. Jo. Samo da ne otkine. Jo. Ovo mu ne radi. Ja, ma da ne radi. Dobre, ne radi. Vanja, pa što ti je propasno? Ne, Vanja, mi smo sad ovo samo. Draga, ne možeš tako, moraš da ga vratiš tamo. Ne mogu ni tamo, ni vamo. Čekajte. Čekaj, bre. Evo ga, evo ga. To je to. Nećemo mu dirati, neka mu ova. Iskreno dobra stvar, kod mečke, da li je verovatno to Biksi namestila, gledajte sad ovde. 50 ograničenja ovde i ja sad ako prekoračim, čuće se, vidite, tn-tn, znači svaki put me obavesti da sam prekoračio, tako da to je realno onako bezbedna stvar. Braća, Peru, šoferke, to sam ja rade neke. Gde ste, braća? Šta ima? Si dobro? Gde si, brati? Šta, zarađujete lovu, a? Šta mi, jadu! Gde, brat? Može neka? Može, aj perite šoferku, braću. Perite šoferku, ajde, brzo, brzo, meni sad čekaj slika. Ajde, on slika, njemu biti slika. Evo ga slika, brate, ajde, perite, perite. Da vidim kako perete, ajde, crveno ću uskoro, brzo. Da vidimo. Ajde, okej, prvo stavljaj ovu purpenu. Bravo, ajde još, bravo. Lomite, lomite, pomozi mu ti batonga. A, bravo. Jeste, jeste, ali sad je moj bato.
Bravo. Ej, i ovaj deo mi malo peri, bato. Ajde. Bravo. Ej, zeleno je. To je to, evo ga. Kako? 2000, uživajte, ajde. Stvarno? Da, uživajte, ćao. Ljudi, evo vidite, oprali su da ovaj levi deo, samo to je moj kamerom, ali nisu, ali dobro, mi smo već prali, ali to su stavili, tako da je sve čisto. Ništa, ljubim vas, brati, idemo, baš mi je drago kad vidimo ovako klinice da se trude da prave pare, znači isto sam ja ovo radio, ovaj, tako da možda i moj uticaj taj video i sad oni peru. Primjer dajem samo, tako da ljubim vas, brat, idemo da nađemo neku lokaciju, da driftamo malo, da se zajebamo 0 do 100 i to, pa se čujemo! Da vidimo kakvi su slušnici. Bože, brate! Ljubi, brat! Ok, nisu loši slušnici, ljudi moji, znači tu smo u Beogradu, malo mi je zajeban BG zato što je veći, onako u Novom Sadu znam sve kako, šta, gde mogu da driftam, gde mogu da brzo vozim ovo ono, ali ništa, sad ću malo da vozimo, kruziramo i da vam kažem kasnije neko mišljenje o Mercedesu, ovom A klasi. Mislim, već sam stekao neko mišljenje, uglavnom dosta je lagan auto, volan je isto koliko od Goldijevog auta, volan mi se mnogo sviđa kod Mercedesu što je lagano, tako da idemo da se uključimo vamo i da potegne Mercedes. Pa nije loše, nekako, ko onako da mu da gas, može malo kao da ga potegne i onda ti ne da. Znaš, malo ti da kao sportsku atmosferu, ali zato ovo ispred bato je GG, mislim, ovo je već prava priča. Ljudi, nova lokacija od 0 do 100, tako da, ajde, u sportu je mod. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! 10 sekundi tačno! I stavimo ljudi na zvižduće zeleno, znači poštujte zakone Srbije, ljubi vas brate, 10 sekundi treba A klasi. Nije loše, jebi ga, ku osmici, ja mislim da treba 6 sekundi, tako da tu su negde. Dobar, dobar auto, brate, nije za sport, nije za divljanje, ali ovo je mirno, brate, kroz grada da čilaš. Ajde sad usisavanje. Kreni, draga. I što je kao nisam domaćica, kao nije dobra Biljana, kao nije Biljana dobra, manice Biljane, vamo tamo, svi bi hteli da budu sa Biljanom, da ja vama kažem. Jalo, nisi pijena, sad šta ti je? A dobro, drago, ubacit ću još jedan žeton, jedan žeton. Pa nisam nas videla da neko sa 15 žetona. Nemojka noktima izgrebala. Znamo ti se jedne. Koliko je Biljana približila sedište? Ovi došli s neke knjiva, 100%. Ja ne mogu ni da sednem ovde. Ajde, radi, radi. Ko uči nosi Gucci, ko ne uči. Usisava Gucci. Mora da radi. Pa kad zezam se Gucci. Većinu. Nećeš da ti pomogne možda? Pa ne, tvoje tek dolazi. Ne usisava ti više, draga. E, više. Sad moram još 6 minuta, a neće mi trebati 6 trebati. Ili da ostavimo? Ostavimo. Pa dobro je, nije laše, iskreno. Znači što ljudi, minimum je 6. Ono ćemo da istresemo malo, ajde. Ali ovo je šlau. Iskreno. Idem da vidim, zvao me Bojan, idem da vidim šta su uradili, valjda se nisu slupali. Evo, draga, nastavlja. Ne radi mi! Radi! Ne radi! Šta ne radi, bre? Zatvori! Bože, ne radi joj, ne radi joj. Znači, danas sam i 24 sata kod Kineza, bukvalno. Iskreno, mi ne znamo šta sad idemo da kupimo. Neki privezak. I ono za stakla. Za lepljenje, da. Ne, ajmo uzmemo ovako neke trake ove. I oblepimo. Oblepimo, ne, nego oko sedišta napravimo kao dekoraciju. Vidim kao da pa, a ima, evo ću. Ok, to ćemo uzeti, a nije, draga, nije 500, nego jedno. Da ima kad mu je vruće. Ako mu se isprazni klima. Samo da znate, Siminas ne sponzoriše za ove videe. Zarađuje na nama, a mi sve same finansiramo. Da,
da, nismo rekla plan. Sada zovemo Sinja, znači je Vanja zove. Pošto se mi njemu ne javljamo već nekih pola sata na dva poziva. Reći ćemo da sam se ja isparkiravala i slučajno sam udarila lika malo do krznula, ali kao nije, Ivan njegu ubeđu, ali nije ništa. Nije ništa, nisam sigurna, ali mislim da nije ništa, da, tako ću, da se malo uplaši. Sam samo pričao s tim likom kao sve okej, vidim da se... Ali ja mislim da nam neće poverovati, ali ajde. Ajde, probamo. Kako smo oprale auto? Brate, blista, evo, snimi kako blista ovo. Ju, to nisam videla. Okej. Okay. A Vanja više ovdje je zatamljena, to mu ne važi. Tu treba s prednje strane, ali to ćemo tek kad se nađemo s njim. Do, nećemo da se blamiramo, da. To nećemo, brate, s goku. Juj, Bože. Ja, dobro. Kao savana izgleda. Savana. Čekaj, ovdje, beži, beži, dobro to. A jedino što će i nas ljudi sada gledaju malo s ovim bilikama. Kao sedanke, ne? Ja ću umreti. Manje i mi se blamiramo svi. Ja ću umreti. Za mog dragog. Ja ću umreti. Zamislite ljudi, ali stvarno kao dolazi dečko po vas, vi znate kao neki top dečko, vozi dobra kola, vi ono top jedva čekate da budete s njim otvarate vrata, vas čeka ovo. Znači, tešno da se ubije. Čekaj, idemo, ali, idemo dalje, aj prijeći napred. Ajde. E, sad sam se stvarno naljutila. Zašto? Kome je on to? Ne znam, a možda je sam sebi... Možda mu je nekad devojka kupila kinder jaje onako da ga sprde. Pogledaj, na sve smo obratile pažnju. Ja moram ovdje kod vozača da mu bude lepo. Da mu zalepim bubu. Nemoj tu. Nemoj tu. Ja ću za volan. Evo najbitniji ovaj. Ajde jebote. Blokirao je. Ljudi, pa kako ćemo se mi naći? On se stvarno ne... Na Insta ga zovi. Pa jedna na WhatsApp da kažem. Ali Vanja ne odustaje, ljudi. Ja još kao, nemoj da stiskaš, Vanja ovako. Vanja ne stiskaj, ona kaže, pa nisam, to je najblaže. Da, ne javlja nam se niko, tako da idemo. Mi pun gas, skinule smo onaj stoljak mali, to nas je baš blam. Da, pa ćemo mu posle vratiti, ne brinite. Što mi dobro stoji, ljudi. Ju. Kako će se izmenati? Ali Vanja, ti si rekla kao da je on uništio Goldenitu auto, ali Goldenitu je sve to mogao lagano da skine, a mi... I on ćemo lagano da skine, ne lukaj. Onda što imamo jednu zanimljivu stvar u Mercedesu, sad sam provodio, čak samo da uključim ove svetla da nas vidite, imamo ovo kao call Mercedes, kao da zovem Mercedes. Sad ćemo da imamo da pričam malo s Mercedesom. Valjda neće, brate, biti neki kredit veliki. Dobro, to će biksi da plaći, šali se. Gledajmo, Mercedes Connect. Kao, stvarno ćemo da zovemo tamo u Ameriku Mercedes. Slanje podatak o vozilu. Bolje da se ne igram ljudi s tim, a? Primjer ti dajem. Završi. Hello! Herzlich willkommen bei Mercedes-Benz. Wir möchten Sie darüber informieren, dass Sie... Fuck you! Završi, bre, onda mi uzme kredit, nećemo da pričamo s Mercedes. Gospodje, pa... Nije pesarski, jebem. Ljudi, ovdje ćemo levo da skrenemo negdje, a? Znači ljudi, još malo vozimo auto, vidite da je pao mrak, chillamo, kruziramo, ne znam kako sam prošao s Q8-om, ne znam šta je uradila Bixi, samo se nadam da nije primjer, da nešto nije zeznalo auto, zato što ljudi, stvarno se u posljednje vrijeme trudim, nove felne sam uradio, ofarbao sam u crno, upgradeujem Q8-icu, trudim se onako da bude što bolje i bolje auto, i onda sad dam nekoj, razumiješ, plavoši, krmljao i onda ga sjebe, primjer ti dam, tako da, karakteristika, ljudi, evo ušća, brate, gle ušće, jebote, nešto znači. Gdje da idemo vam, znaš kada? Okej, vi dobate! Moja ideja klasa! Šta? Želite slobodno? Ovo te ne, sine, ovo te najviše kamere ima na ovom mostu. Šta, gdje su kamere? Na drvetu? Sam si ih prošao. A, 60? One snimaju nazad, iza. I, on meni iz polja snima. Da, imaš i ispred odmah. Da mi ocjeni frizuru kako ima. Znaš ga. Ljudi, da, ne smemo da jucemo, u Beogradu smo, svuda su kamere. Mislim da je Bixi zaslužila da je sipamo gorivo. Zato što, mislim, nisam ja danas ovaj auto puno vozio, nisam divljao, mislim da nisam puno potrošio goriva, ali hoću ono, želim da je sipam, ne znam, sad da li da ovaj dizel, tako da sipat ćemo, što znam, će vidimo. Šefe, ćao, koji je bolji dizel? Bolji je taj. Može taj za 4000, primjer dajem. Ovo je
A, pa to je to, radi. Ljudi, na pumpi smo, sipamo gorivo, legenda. Kako, gospodine? Odlično, nikad bolje, radimo puno parovne predene. Svaka čast, najjača pumpa, SFV vas uskoro. Ćao. Takođe, ovo je najjače makanje. To nije Madi Blue, jebot. Nekad. To ćemo drugi put. Gume su nešto, krče mi. Ljudi, nema mesto za driftovanje u Beogradu. Ne znam gde da driftujem, brate. Popoa! Evo ovako, ljudi, pošto nismo sad realno radili neke brutalno zanimljive stvari, tipa driftovali, zabavali se nešto ovo, ono, jer ono, Beograd svuda su kamere, treba da pazimo, nije to Novi Sad naš. Ja sam pripremio jedno iznenađenje za Bixi, sad ćete da vidite to, samo da odradimo polukružno i onda će se vidjeti. Znači, nešto ludilo, Patonga, oduševići se. Javlja se, zove. Javi se ti. Ne vidi se puno, malo se vidi ogrobotina. Možda malo, a možda se čak ni ne vidi, nisam sigurna, zato što ona sad ispred sa njim tu priča da bi se dogovorili oko toga da mu ona da pare. Ali ti to bar snimate? Snimila sam, ne brini. Jebo, mamo, stop. Ajde, za neću to da sad se predisnemo sa snagom. A gde ste vi? Tu smo, kako se zove, u Novom Beogradu. I mi smo na Novom Beogradu. Neka priča, pa čekaj. Da, na Novom Beogradu. Bravo, ajde. Ajde, spijem se. On se toliko potresao, vidi da ja... On kao Bože, da vozi bicikl se potresao. Daj Bože da mi je njegovih živaca. A ja ovde kao uredno pričam sa njim i lepim i dalje. I ne znam se šta mu se sprema. Pa, ja ću u Meku, iskreno. A može Twister meni? U stvari, možeš meni strips meni. 350 dinara. A da, može. Draga, još nešto. Možeš meni strips meni. I može strips meni. U redu. Biće. Coca-Cola, Pepsi Max. U jedno ide Pepsi, u drugo Pepsi Max. U redu, još nešto? Koliko ide stripsa? Koliko ide stripsa? Tri stripsa. Juuu, ili ima više? Jel ima sa više? Možete dodati sada dva. U redu, još nešto? Ništa, to je to. Velika kesa, potet na 20 dinara se naplaćuje. Nije. Važi, možete doći do prostora za naplatu. Nije? Nije. Šta radiš? Zovemo Gordanite na video. Javi se. Ćao. Hoćeš da vidiš kako smo sredile auto? Simiju. Simiju? Da. Aha. Ajde da vidimo. Okreni u njegovu reakciju, gledaj. Znači, si spreman? A jao, pa ću vam uspjeti to da... A čekaj, a pokažemo Lijane i to. A imamo i Lijane, to ćemo da vežemo oko sedišta. Imamo i ono Milje, koje ćemo staviti tu. Ali stikeri su nam glavni. I pogledaj jedno što sam ja za njega posebno stavila. Ne može da pročitaš. A, da ga voliš, a? Aha. A ne brini se, voli on tebe. A ti mene? Ja tebe... Da. Au, tako razmišljanje. Pa što razmišljanje? Baš je zela. A zato što je bezobrazno. A gde ćeš ti, izvini? Zato što ne ulazim u poruke. Pa nebitno gde idem. Gde ideš? Vidjela sam da su te opet devojke iskulirale. Sredio sam se, sad idem negde, što? Pa nisi se baš sredio. Koji ti je to auto u kome se voziš, izvini? Kombi, ne razumem. Peugeot, pa novi auto, Peugeot. Novi auto. Peugeot si kupio. Ipak više nismo zajedno, ljudi, šalimo se. Što smo bili, bili smo. To vam je što vam je. A čekaj, ti se sviđa ovaj? Čemu, brat? Kako sad dva pajdneva? A ne, vidjet ćeš, stvarno nije strašno, kunem ti se. Ne bi ni primijetio da ti nisam rekla, majke mi. A što si tako lagana? Nisam lagana zato što sam plakala prvo i onda mi je Vanja rekla da se uopće ne vidi i da se smije. Ali nije, vidjet ćeš, stvarno nije strašno, kunem ti se, izvini, ali... Nije. Ali jako dobro ide. Ej, ti kradeš Bogodane, ja pravim pare, znam da neće dođi za me. Ovo je novi Simi, a fore su stare, ima priču koja ne može da stane. A, lud mi je karakteristika. Kako ti rekao, gori? Šta si htjela da kažeš? Duš kako te zalepi? Da, jako, dobro. Nemoš šta da ti, draga, da daš gaz, pravo da ti rečem. Da, bukvalno, i jedino nam fali još da se slupamo na kraju klipa. E, to bi bilo bum, bukvalno. Bukvalno bum. Ali meni je ovo pravo dobro. Baš dobro ide.
Ali ja jedva dotaknem ovaj gas, jel znaš? Jedva dotakneš gas i ovako ga zalepi. Verovatno ga prstima onako. Majke. Znaš kako dobro ide, majke mi. I ja neki je tamo stao, pa da. Ekstra. Dobar ti auto, Simi. A sad je još bolji. A, je li dobro? A. Hoćeš te ja te da kupimo sledeći put? Jako. Uzbuđena i uplašena? Pa, iskreno uplašena sam. Ali valjda će biti bar sećan što mu nisam ogrebala kola. Ali ovaj koliko mi... Oni? Nisu. Ovo ne zna ni svoj auto, bože. Bože! Jon, znači kako se ovo, jel vidiš? Što ovo, se odbija u stavku? Presmešno mi je. Presmešno da li se ovi ljudi na nas smeju, ne zna. Jesu oni stigli? Jesu stigli. Tebi su oni šarali auto. Jesu oni normalni? Tebi su oni šarali auto. Ona će početi da plače. Nije, videla sam se penom za brijanje su to uradili. Nemoj da sereš, možda nisi. Pa nego čine su farbom, jebim ti mater. Jo. Mi smo bile predobre. Ima priču, piš. Oni su debili. Posljednja stvar što radimo, karakteristika, jeste da sam uzeo ova dva šlaga i čekamo Bixi, znači, bukvalno ću ga cijelog ono rasprljati, brate. Znači, tip ovdje ću napisati, ne znam, ima priču, karakteristika, SFVS, ne znam, znači ono, jeste možda malo loše, znaš, bit ćete u fazonu, a si bilo da istaš auto, nije, brate, ovdje spere, gledaj, to je to. Ovdje ćemo ljudi SFVS, znači, moj novi brand, majice su u prodaji, obavezno, ako želite kupite, da budete najjači u gradu, link sajta je ovdje, ko naruči prvih 1000, dobio je pozdrave, oko sir jebote li. Oj, oj, brolim! Aha, mora malo da se mučkaljim. Ajde, jebote, le... Šta neće? Nema kao više, a? Zablokirala. Ljudi, trokira, ovo ne znam šta mu je. Evo ga, uspjevamo, ima priču. To je to, ljudi, ima priču. Ej, ovo, stara fora. Zato što ljudi Bixi ne voli kad se ja deram, ne voli te moje fore. Jebi ga, šta da ti radim Bixi? Ljudi, završavamo K-A-R-A-K-T-E-R-I. Nemamo više. I. S. Moram da reklamiram moje fore, možda ćemo uskoro napraviti majice karakteristika. Pišite komentare ako želite. Karakteristi. Jebote li! Ja sam stvoren da skrnavim. Mene je majka naprila da ja sam skrnavim, sve živo, majke mi. Iskreno da kaže. Nema veze. Ja ne znam šta bi radio da nisam YouTuber. Pupoa. Šalim se ljudi, bio bi ja programer, ovo, ovo da primrti da je. Hvala vam što ste mi učinili se popularnim i što mogu da živim od YouTube-a. Karakteristika ljudi, moj to je to. Ovdje je SFVS, ovdje smo neke gengove, ovo ono, ovdje piše, ima priču, ovdje, e alo, tako da, čekamo Bixi da vidimo njenu reakciju na ovo i naravno da vidim da li mi je čist auto, da li je normala, mislim, nema veze ako ga nije usisali to, šta me briga, samo da ovako na primjer nije negdje čukne tu neki far, nešto ovo ono, primjer ti daj. Jadna Bixi, iskreno, a? Malo mi žaka. SF. Da se zalepi lepo na šlag. U, jel to stiže moj auto, ne? Kako je jedan kolas? Veš ga. Sve vidi, opa, panorama je dignuta. Da vidimo pa. Okej, auto. GG, brate, da sigurno me to je to. Bravo, Bixi, bre. Dobro, ne znaš što sam sumnio puno u nju. Ljudi, sve čisto, brate, to je to. U, nigde nju udaram, bravo. Kakve su ovo kokove, da ti riči? Gledaj, on je stvarno dobro stoji auto. Primer ti dajem. Šta uradi, majko moja? Ja sam već malo vidio unutra. Ona mi stavila tepe kovi u Indiji. Mislim, respekt za Indiju, ali... Pa šta je ovo, majko moja? A, laš, kak je ovo kanabi stavila, šta je ovo? Ju, brate! On je dobro, brate! Tebi se sviđa, tebi se sviđa! Ovo mi se najviše sviđa! Ovo to je preda, brate! Pa što je ovo Egipat jebote, ovo troji taksisti u Egiptu! Ali ti se ovo sviđa! No njoj kida majke! Ovo je preda, brate! Brutalno, bravo Bixi, bre, bravo! To je vanjina ideja! Bravo! Benny, a? Respekt na ovo! Za Benny-a! Uuu! A čekaj, je bilo neki kudarac za nešto? Ne, ne sviđa! Uuu!
onda jebima. Svarno? Mi rešavamo. O, nema već šta. To se obrišilo ovo što. Pa šalim se, dakle. Bravo, respekt. Iskreno, ljudi, nisam očekio. Gle, ovo, šta sam ja radio? Au, šta? Ne sviđate se? Što? Ej, alo, ima priču sa PBS i sa druge strane tvoja omiljena forma. Karakteristika! Ali vidiš što se oni ono pasuli. Jeste vi normalni? Ljudi, da ovo niste vi uradili, jer pomislila... Vidi, usticali smo ga sve, Gigi. Gle, gledao. Karakteristika! A što ništa ovo prali, ja sam ovo usisali. Ne, prali smo, usisali smo. Mi smo usisali i oprali ovo. Ma i mi smo, bre, ja sam sve radio. Nego sam za kraj rekao, ajde to mora. Pa mirima nije i ovdje. Nije to, ne, nešto i miriša čakao. Nije to, to je već bilo. Miriša čakao. Da, pa to ti kažem, uzeli smo tri mirisa, viš da smo sredili lepo. Kako tri mirisa ste uzeli, pa koja su on to tri baš miriše cao očina? Tri ova limuna smo stavili, bog te mazi. Ne ljudiš se, Biksi. Siđa! Što je siđa? To? Želim da mi kažete šta je to stvarno, da stavim ja u svoj auto. Uzeli smo Lidl, ne znam. Pa niste mi usisavali, šta lažem? Ja sam opre čoče, ja sam drugi usisao sam. Pa što ovo sve. Nisi? Pa kako ovo nisi usisao? Pa dobro slučaj da se desilo, ne znam šta. Jel ti se sviđa auto? Brate, groza mi je! Sto karakteristika. Koja mi je na porad? Znači, ne si to radio? Sa ovim šlagom. Možete, da, to se skine ovako, pa šta? Moje omiljeno. Ljudi, iskreno, ja sam se oduševao što nisam znao. Ja sam mislio pa da ćeš ga negde čuknuti. Pa iskreno, dobro mi je ovo što ste poslali. Jeste vi normalni, baš i u ovo ste morali da stavite. No, nije to moj fazon. Pa nije dobro, to se opere sve. Lagano, ajde, opreću ja. Pa možeš da polizaš. Ja sam već jeo. Moraš sad da polizaš. Uzmaš malo, jedu. Bogat. Ljudi, još jedan vi moj auto, ja sam se oduševao, Bogat. Sviđa ti se, a, pa ja bataš pokla. Vidi, bataš pokla sa Benny. Nije to mi ispalo, čovječ. Ti vidiš i imaš i ove Goku. Gle, ovo Goku, bato, rispe, brate, majke. Pa, ti ti ovdje imamo. Ma, svuda imaš. E, ovo sam ja posebno. E, Lijane, da, kidaju, majke. Ovo sam ja posebno za tebe. Rispe, klav. Dig rispe. Al vidi domaćica. Ovo, ovo je dobro, iskreno. Šta je ovo jen? A gde ste tu uzele, čovječe? Kinezi, imaš još da dodaš ako želiš, iza sam ja mislim. Ljudi, ja sam oduševio da imamo iza. Ne, nema dakle, ništa iza. Ali, nema veze, pa šta, dobro je. Samo još ovoga da ne. Bra, bra. Sve u svemu, ovo je nešto najče do sad, znači bukvalno niko mi nije ovako priredio auto. Bravo, Biksi, respekt, svaka čast. Hvala ti puno. Ljudi, sve u svemu, ja mislim da je to bilo što se tiče ovog videa. Nadam se da ste živjeli, ja iskreno jesam, pogotovo sad kad sam vidio kako je u Q8, ja kako opravljen. Ja iskreno, pogotovo kad sam videla kako mi je spolja dobro opravljen. Jeste, pa kinovata! Ja se provozamo! Tako da ljudi moji, obavezno udarite like, udarite subscribe, zapratite nas na Instagramu, svi mi sa VS i... B.D.C.T.Petrovi. I kamerman, moraš ti da se... Banja Veliča Intro! I ništa ljudi, to je to bilo što se tiče ovoga videa, nadam se iskreno da ste uživali. Ja onako jesam i nisam, zato što ovo, brate, očekio sam da će mi drnuti auto, na kraju bilo dobro. Sve o svemu pišite komentare, s kim sledeće da menjam auto, da vidimo neki možda ono bravu si mi da tera. Tako da, nadam se da ste uživali klipu, obavezno lajkite, subscribe-ite se i naručite majice SFS brand na sajtu sfsbrand.com, bukvalno u minuti. Dobijate ovaj sertifikat batonga, SFS i potpis. Tako da vidimo se u sledećem klipu, šta ću ljudi kažu za kraj, futer. Ćao!